Zamislimo da smo Zelenski ili Sirski i da moramo pojačati svoju pregovaračku poziciju. Šta ne bi trebalo da uradimo? Recimo da ne napadamo Kursku oblast, jer to neće ojačati vašu pregovaračku poziciju. Vaša jedina šansa je da pokušate da izvršite psihološki pritisak na rusko stanovništvo. Da biste to uradili, potrebno je da napravite neku vrstu ozbiljne provokacije, da pokažete sposobnost da napadnete rusku teritoriju. To je ono što Ukrajinci sada rade. Druga je stvar što će žrtvovati još nekoliko hiljada ljudi, a i dalje neće ostvariti cilj, piše poznati ekspert za Ukrajinu i geopolitikolog Rostislav Iščenko. Ako ne pokušaju da napreduju u Kurskoj oblasti, sigurno će izgubiti, a ako pokušaju, možda imaju neku malu šansu. U ostalom, u Kijevu tako i rezonuju. Davljenik se hvata za slamku i Hitler se nadao da će se saveznici sukobiti između sebe. Ta njegova procena bila je tačna. Ali glavno im je bilo da ubiju Hitlera i prekinu rat sa Nemačkom. Sada se Zelenski nada da će u Kursku, Belgorodskoj oblasti, u Brjansku i bilo kom pograničnom regionu početi protesti sa zahtevima da ih vlast zaštiti. A da biste ovo razumeli, uopšte ne morate biti genije. Ukrajinska vojna katastrofa na frontu je nezaustavljiv proces, ali oni ne žele da kapituliraju iako ne mogu vojnim putem da razbiju rusku vojnu mašinu, čak i u svu pomoć Zapada. Ukrajina, koja nije ništa ni demografski ni vojno, nije u stanju da pobedi Rusiju na bojnom polju. Njena vojska može da napreduje najviše 50 km. E dalje mora da stane i sačeka dok Rusija ne skoncentriše snage i nanese joj poraz. Stoga Kijev računa samo na psihološki slom u Rusiji. Zato se uglavnom ne bori protiv naših trupa, već protiv civila. Sve u svemu ne očekuju da će pobediti Rusiju na bojnom polju, ali računaju da će Rusija biti prinuđena da pristane na mir koristan i Ukrajini i Zapadu. Rusija neće pristati. Nastaviće da napreduje na frontovima. Sada je za nju izgledan realan cilj Pokrovsk. To je logistički centar, ali nije najvažniji. Pavlograd je na tom planu važniji, a i bliže je Dnjepropetrovsku. Pokrovsk je najvažnije logističko čvorište blizu fronta, a njegov pad značiće slom fronta, odnosno južni deo fronta će biti potpuno odsečen od severnog. Istovremeno, ako pogledate kartu, shvatit ćete da će trupe koje uđu u Pokrovsk biti iza leđa ukrajinske grupe jedinica koja pokušava da odbrani Slavjansko-Kramatorsku aglomeraciju. Sa padom Pokrovska, odbrana Slavjanska i Kramatorska postaće besmislena, jer ili će biti potpuno opkoljena ili odsečena od glavnih komunikacija. To će značiti njihov neizbežan i brz poraz. Naše trupe u Pokrovsku biće i direktna pretnja ukrajinskim garnizonima u Ugledaru i Guljaj polju, koje će morati da se povuku do Zaporožja. Nakon pada Pokrovska, Ukrajinci će morati da se povuku otprilike do linije Zaporožje, Poltava, Harkov. To će biti gubitak polovine teritorije istočno od leve obale Dnjepra, a još će morati da budu u stanju da se zaustave na toj liniji, jer će biti u brzom povlačenju, pa neće moći da zadrže značajne količine opreme i municije. Tu će biti i gubitak značajnog broja vojnika. Neki će biti zarobljeni, neki ubijeni. Pad Pokrovska u suštini će biti katastrofa za Ukrajinu, ne samo vojno, već i politički. Nije izvesno da će uspeti da brane liniju Harkov, Poltava, Zaporožje. Dakle, u Kijevu ne računaju na ozbiljan uspeh u Kurskoj oblasti. Pokušavaju da organizuju medijski uspeh, jasno je tim pre da ne mogu da računaju ni na kakav ozbiljan uspeh na Donjeckom frontu.